Ćao ljudi, mi nastavljamo sa ovom sjajnom igricom, a to je Minecraft. Igrat ćemo preživljavanje. Odlučio sam igrati preživljavanje jer svi ste mi pisali snimaj preživljavanje na Facebooku, pa dobro. Kao što vidimo, van je noć. Dobro, ostavit ćemo tako da nam niko ne može tako doći. Idemo kopati. Da si napravimo nekakav prostor gdje ćemo odležati prvu noć. Ajde brže malo. Pa evo ovako će biti dovoljno. I ovako, ajde. Napravit ćemo prvo radnu tablu. Tako. Sada ćemo napraviti peć. Ili šporet. Jebote! Enderman! Čujem Endermana. Ne znam da li ga vi čujete, ali ja ga jako dobro čujem. Beži prase. Dobro. Ajde, ko šiša sad tog Endermana. Neću ga napadati, nadam se da neće ni od mene. Samo nek mi se meso ispeče da imam što za jesti. Samo da napravim još krevet. Evo tako. Tako. Evo tako. Evo krevet. Pa ide ovdje. Samo da vidim postavke. Dobro. Idemo spavat. Lepo sam sanjao, tralalala. Dobro, probudili smo se. Ajde uzmemo ovo meso. Ajde ovako. Da napravimo mi vrata neka. Tako. Ej ljudi, samo je nešto važno da napomenem. Ja sam bio na ovoj 1.8 verziji. I otišao sam na 1.7.10 verziju i pogubile su se sve stvari. Ne znam da li ste nekako vidjeli ili nešto. Ja sam stavio na Game Mode 1 i stavio sam si stvari koje sam imao. Evo kao što vidite, ja nisam ništa prevario vas. Evo možete vidjeti. Znači ja vas nisam prevario, ja sam samo vratio one stvari koje sam ja imao. Ako on to smeta, ja ne znam zašto bi vam uopšte smetalo, jer stvarno ja dođem, vidim nemam stvari, pa neću sad praviti novi svijet, jebote, pa ajde da onda si vratim te stvari. Samo malo da li se vidi. Evo ga, piše tu vaš način igre je ažuriran, znači stavio sam Game Mode 1 i stavio sam si kamena, uglja, drveta, vunu i kamene stvari. Ništa drugo. Hranu sam prikupio sam. I dobro, to bi bilo to. Nadam se da se ne ljutite jer bilo bi mi stvarno glupo kad bi išao iz početka sve, a toliko smo već toga napravili. Dobro, ako vam se to ne sviđa, oprostite, ali nije mi se dalo sve ponovno prikupljati, ajde. Dobro, valjda ste razumjeli o čemu je riječ. Idemo mi sad ovako tu u blizini malo pronjuškati. Samo da uzmem malo još mesa. Dobro, podne. Ete, daj mi mesa. Da li ima gline? Glina će nam biti jako potrebna. Evo je. Mislim, neće biti sad potrebno, ali bit će potrebno jer ćemo raditi one cigle. Kada budemo već bili skoro pro. Šalim se ljudi. Ajde da uzmemo tu glinu sad. Ajde bre, šta sporo plivaš? Čak i ja mogu da plivam brže. Ajde bre. Tako je bre. 60 glina, to će biti dovoljno za 20 onih cigla valjda. Valjda bude 20 cigla. Samo da još prikupim stvari malo.
Ne stvari nego drveta. Ajde. Danas bi trebao ići Hunger Games, ali možda dođe i preživljavanje, ali dobro. Ljudi, mi ćemo sad prikupljati drva, jer ćemo raditi kućicu, ali moramo prvo izaći iz te prašume, ili džungle. Znači, to će dugo trajati dok mi izađemo iz ove džungle. Mislim, neće dugo trajati. Ako bude dugo trajalo, ja ću ubrzati na Sony Vegasu Pro 11. Vidjet ćete kako će to izgledati. Ili ću samo zastanaviiti, staviti pauzu i doći ću do tamo te do nekakvog prostora. Ali dobro, nadam se da neće biti dugo. Dobro, koliko smo prikupili? 30, to će biti sasvim dovoljno. Još i previše. Dobro, ne baš previše, ali... Ja samo da ja ovako malo pronjuškam da vidimo gdje smo mi. Gdje smo se mi to izgubili. Mislim, nismo se izgubili. Stvari ne idem nikamo, jebote, da se ne izgubim. Da ne bi nešto pošlo krivo. Nadam se da neće. Dobro, evo ga, tu smo. Tu mi, opa. Ta drveća ću pokupiti, ako dođem na neko mjesto gdje neće biti drveća, samo ću posaditi i to je to. Te gljivice male poberem, moram još jednu vrstu gljiva, ili pečurke, kako to već, gljiva, dobro. I onda moramo još ono s dijelom napraviti i onda ćemo imati gulaš od gljiva. Pa sad to poberem. Da. Što sam još htio? Da, prikupit ću si drveta jer ćemo raditi krov od ne drveta nego zemlje. Zato jer neću trošiti puno drveta. Zapravo izgledat će puno ekstra. Vidjet ćete svi. Dole. Opa, ajde. To će valjda biti dovoljno. Gdje sad? Evo, dobro. Ljudi, što se tiče facecama, ili web kamere, ne znam kako vi to već zovete, ja ću si to nabaviti uskoro. Mislim, ne uskoro, nego ne znam kako da kažem. Nabavit ću se negdje za mjesec, dva i onda ćete me vidjeti. Radit ćemo i ono pitanja i odgovori sa Antonijem. Znači, moje ime je Antonio. Evo kako se ja zovem. Antonio Full TV. Malo sam kopirao od Đole Full TV-a. Znate, svi ste valjda čuli za Đole Full TV-a i za Serbian Games BL. Nadam se da se nećete ljutiti što kopiram Serbijana. Kopiram njega zato jer je on puno, mislim, on je jako iskusan u igricama i sve čovjek zna, znači igra ko ne znam što. Ajde, dobro. Znači ja nisam imao pojma, bukvalno ja nisam ništa znao dok nisam gledao Cileta, YouTube kanal mu se zove Srpski tutoriali. Njegovo ime sam kopirao, ja sam stavio za srpski klipovi, nadam se da se nećete ljutiti. No dobro. Gledao sam njegove klipove o Sony Vegasu, preporučio je da skinemo Sony Vegas Pro 11, ja sam ga skinuo i vidio sam šta se može raditi i stvarno i po meni je odličan. Imao sam ono nekakvo sranje, neću sada psujem. Ništa nisi mogao napraviti,
A kad sam ja skinuo Sony Vegas, brate mili. Ali dobro. Idemo se mi vratiti prikupljenju drveta. Dobro. Kad će više noć, brate? Brate. Dođi. Idemo mi, ajde na put sad. Koga šiša, da li je noć ili nije. Uzmi krevet, sve smo uzeli. Šao bakljicu, idemo. Vrata pokupim, idemo. Idemo mi što brže. Hrane imamo tako da možemo trčati koliko nas je volja. Ja ću brže trčati, neću se zadijevati ova lišća i drveta. Hoću što prije izaći iz ove džungle ili prašume. To metal. Ću samo uzeti na bržaka ovaj metal jer će nam biti potreban. Za materijal, i za oklop, za kantu, za striže, za sve. Meni je metal po meni je najbolji. Mislim, dijamanti su najbolji, ali metal je drugi najbolji. Samo da pronjuškam ima li još metala. Nema, dobro, idemo se vratiti da se ne izgubimo. Što se tiče rudnika ili kopanja, mi ćemo vjerojatno ići u rudnik. Mislim, ne da ćemo vjerojatno ići, nego ćemo ići 100%. Jer imam želju za dijamantima, zlatom i svim tim. I za obsidijan, mislim, dolje u rudniku ima puno obsidijana. Gdje je ovo drvo? Šta je moderno? Ima dolje puno obsidijana, napravit ćemo kremeni čelik, znam kako se to pravi, napravit ćemo portal. Svi ste valjda čuli za to. I onda ćemo ići u Nether. Brate, koliko je ova prašuma, evo. Dobro. Kolika prašuma, brate, mili. Neverovatno. Ali dobro. Evo bundeve. Ili buće. Pokućemo to. I onda će nam biti potrebno, ako ćemo ići ubijati Endermana, se stavimo na glavu. Evo noć, para noć. Ja neću ništa spavati, hoću čim prije da dođem do nekakvu čistinu, jebat. Neću, ovdje se lako izgubiš, drveća, ovo, ono, ja. Oho, ovdje je cvijeće, znači tu negdje mora biti čistina. Nije čistina, čim su vukovi ovdje? Daj mi to! Ne! Što mi... Ljudi, pa hvala Bogu. Samo malo. Gdje je kost? Nemam kosti! Zašto nemam kosti? Zašto? Nemam kosti, da li sam slijep? Nisam. Nemam kosti. Šteta. Ako se pitate zašto će mi kost, pa valjda ste skužili zašto hoću kost. Tamo su vukovi pa želim ih privući. Ljudi, napokon čistina, ali vidi ovo drvo. Ali, to nije prava čistina. Tu ima svega. Opa, pa to mi reci, pa to. Dobra je, prava čistina, opa. Idemo mi negdje naći mjesto gdje mi mogli. Šta bi? Šta to bi? Brate, ovo nisam sigurno ja bacio. Mogu se da zombi. Idemo naći negdje mjesto. Pa evo ovdje negdje kraj šume, da ne bi imali problema sa drvetom. Pa evo ovdje ćemo. Bez tamo. Miči se s puta, ide baba ljuta.
Ja, šta će me nervirati sada? Beži bre! Mrkva! Yeah! Idemo napraviti ovako nekakav put do dolje. Tako. Stavimo baklju. I da zatvorimo. Evo. Evo ovo očimo. Tu će nam vjerojatno... Šta bi? Ovdje će nam najvjerojatnije biti rudnik. Ali sad će nam privremeno biti kućište. Samo da si stavim krevet. Evo. Ljudi, to je bilo to za epizodu. Nadam se da ste uživali. Like, subscribe. Vidimo se u drugoj epizodi. Ćao!